Ćao ljudi i dobrodošli u još jednu epizodu Neki to vole od kuće. Protekle ove sezone do koje sam ja vodila, sam dobila masu komentara po Instagramu kako sam prozvana nekom ledenom kraljicom koja bez osnove proziva ljude. Hoću da se izvinim svima koji su se uvredili od mene, ali to je moj posao. Ako išta, dobili su neku besplatnu reklamu. Tako da krenimo sa roastovanjem. Prvi je Alen sa Da je tuga snijeg. Ja ne znam gde si ti, ja ne znam s kime si ti, u ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola, ja ne znam gde si. Nikad neću saznati da li si našla skrovište, kućicu ili dvorište života svoga. Eh, da je tuga snijeg, da se do jutra otopi. Pa, ne, mislim, volela bih da roastujem, ali ne mogu, mladić je sasvim na mestu, iskreno bih sedala u kafani i slušala ga. Po meni jedna solidna devetka. Sljedeća osoba koju slušamo je Džaša ili Džasa, s obzirom da mi redakcija ne da ove akcente na slovima, ne znam, ali slušamo legitimno od sljedećeg kandidata. Znate vi to oboje, što je moje nikad neće biti njeno. Zato meni uvek dobro je i sa tobom i bez tebe očigledno. Malo bolje šminka i oči na leđima, to joj treba. Nije ona, ja nema vatru u genima, ja nisam kriva. Ja zamišljam kako je posle ovoga ušao Ćale s papučom i izmlatio je koliko se drala u sobi pored. Ali, mislim, ništa spec. Okej je, nije, ima devojka sluha, nije neki 100%, ali okej je. Da kažemo, neka petica, šestica, ako je dobila batine od tate, osmica, čisto da se isplati batine što je dobila papučom ili kajšem. A sljedeća je Ica Aleksandra sa pesmom koju ćete sada čuti. Volim ovo stanje, hvatam ubrzanje, zmajevi u glavi, nula pokajanje, dečko, prsa su mi oči, dečko. Podiže me sve to što mi radiš sad, ti nisi s ovog sveta, moj si tajni grad, moj geto. Moja drogirano leto, da ležim gola ispod duge, tvoja ispod duge, hoću tvoje ruke, samo tvoje ruke, svud po meni, da pokriju me samo želim, u meni blokator za ljubav, noćas spokoje, ti možeš da mi radiš sve i da me pustiš, sa 200 metara visine. A meni dobro je, dobro mi je, dobro mi je, dobro mi je. A meni dobro je, dobro mi je, dobro mi je, dobro mi je. Njoj dobro je, ništa, to je bila jedna kopija Edite, pevačice čija je pesma Životinja, koju nisam najavila, ali sad znate koja je. Ništa spec, mislim, korektno, ali Nije nešto inovativno, to nije to makar. Ali ćemo da vidimo, možda to promeni Marijana Covers. Sada pamtim svaki tren i sad ti verujem,
nad mojom sudbinom i Bog bi plako, a ti si drugoj leteo i nikada strepeo da možeš ostati bez mene lako. Dan prolazi dan po dan, sve više sama sam, život bez tebe ne živi. Još unazad godine brojim, još si tu u grudima mojim, niko ne zna da volite ko ja. Još se nadam da ćeš mi doći, čak i sad kad zatvorim oči, samo tvoje lice ja ugledam. Pa, inovativno jeste, izgleda kao vilenjak, Santa's Helper, tako izgleda Marijana. I kao da može sama sebi da šapne. Ali to joj pomaže zato što zbog tih ušiju ima veliki sluh i peva ovako lepo. Sljedeći je Marko V. sa Foliro. Stiže vikend, zbogom drami, ostado smo najzasami, ostado smo sami doma, bit će ženo brodoloma. Zaboravi popuno da gosta imamo, najavi se juče da će doći ovamo. Tebi je to milo, ali meni baš i ne. Kad sam čuo zvono, reko stiže zvucanje. Kosa mi se digla kad je tvoja mama stigla, bolje da me je u glavu potrefila cigla. Kosa mi se digla kad je tvoja mama stigla, bolje da me je u glavu potrefila cigla. Ponadak se da smo sami, da do kreveta me mamiš, ali to je samo mašta, jer je danas stigla tašta. Ponadak se da smo sami, da do kreveta me mamiš, ali to je samo mašta, jer je danas stigla tašta. Šta smo upravo odgledali? Dobro, ovo zapravo nije bilo Foliro, nego tašta Foliro, ili ti njegova verzija ove pesme koju niko nije razumeo. Ali, mislim, šta je tu je? Ognjen Amidžić svakako, ono, shaking kad je čuo ovo, tako da pripazi se Marko Ognjen iz Out to Get You. Ali ćemo sada slušati Ženu od Sultana u jednoj posebnoj izvedbi od naše sljedeće takmičarke. Niko ne zna ko se tobom spava i da te ludo voli, žena od Sultana. Znaš što mislim da je super? Mislim da je super kad pustiš YouTube verziju pesme i onda preko te pesme pevaš, da mi nikako ne možemo da čujemo kako zapravo vi pevate. To je najefikasniji način da pošaljete snimak na neki To vole od kuće, da pustite u pozadini originalnu pesmu, da mi slušamo izvođača kako peva uz vas, kako ne bismo čuli da nemate sluha u ovoj situaciji konkretno. Hvala puno dami na pesmi, nemoj više slati videoklipove, ali ćemo slušati Nenada sa Prvi i Poslednji. Toliko dugih godina uzimanja davanja, ostajem poslednji prvi. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Ako te odvedu cigani čergari ili te ukradu strašni haremski čuvari, ako te odvedu sve će da se sruši. Pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda...
Nenade, prestani da se baviš pevanjem, ne ide ti nikako, ali, mislim, hvala što si poslao video, ali, nema dalje od ali, samo nemoj dalje, ovo nije za tebe, jednostavno nije, ali možda je za Omera koji će nam izvesti i Dizel. A muči me pitanje, da li bi me volela i da nema keš, ovim gradom hoda živi lenš, zbog tebe noćas, nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para dugova problema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me, zbog alkohola loših žena, nema me, zbog para dugova problema. A upravo ste videli kako bi izgledalo kada bi Vlado Georgijev i Gazda Paja imali jednu bebu koja je muzički wunderkind. Tako da, nije loše, ja bih ovo slušala u slobodno vrijeme, ali svaka čast za Omera, ovo me je prijatno zanadilo nakon Nenada. Sljedeću pesmu i sljedećeg takmičara ćemo upravo pogledati. Ja ne umem da razaznam kako se zove osoba. Piće, pitch official, nešto, svakako to official morate svi da stavite, jer ste vi celebrities. Tako da gledamo pitch, piće, ttt, official u sljedećem prilogu. Ko vode kap, uslušaj mi trebaš, kao vetar, urušiš mi sveta, s nebe sam, kornica bez leta, ne, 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 ne. Samo ja, znam te poremetit, volim da sa njim ti se svetim, pali me kada preko žice besniš, ne, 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 boli, boli me ova tajna, a mi koli oduli mi noće sjajna, aj posoli nek boli me živa rana, trajna je, trajna, trajna je, zove se tiha, niko mi da me je brika, lažem tebe, aj sa me da si mi tika, zove se tiha, nike opera špina, tako da me vidiš sa njim, boli te tvoj pak, zove je tiha, nika, ni a je ti u glavi, zareši parani, rani, zagri me pa gladi, za njim ti ne mari, mari, aj do mene bari, da preboliš mene, ne, ne pomažu ti da mi. Dobro, ovo je bilo okej, okay, poprilično okej. Okay. Ovo bih sedala pokraj reke negde, slušala ga kako peva na gitari. Sasvim prijatno, fino, oslobođeno, iznenađeno. Jedna solidna osmica i dobra frizurica, volim ovako svetlije kose ljude. Tako da, od mene sve pozitivno ovaj, za ovaj prilog. Sljedeće slušamo Sretenovića sa Nepopravljiva. Toliko sana, brevi sam probao, tolike snove sam pozorno prodao, nisam kaj ljubavi, pravi mi prošao. Od prvog pogleda, od prvog dodira, sve se promenilo, sve se okrenulo, koja sam lavinu, s tobom pokrenuo. Samo za tvojim telom, tvojim usnama nepopravljivo, nepopravljivo sa tvojim časom obik na tvojim rukama. Stefane, svaka čast, zanimljiva izvedba. Više je onako lounge bar nego što je klub. Ja sam onako malo više u klubskoj atmosferi, no pristajem i na ovakve izvedbe. Glasajte za vašeg favorita koji će biti izabran u narednih par nedelja. Šaljite vaše snimke, prijavite se na Instagram profilu Red TV i gledamo se sljedeće nedelje. Nemojte mnogo da me hejtujete, neću ni ja vas. Uživajte!